I posmo ljudi, meca ovdje ljudi, dobrodošli u prvi vlog na mom kanalu. Ljudi, danas prvi vlog, nije toliko dug, ne znam šta ćemo da radimo, ali ja sam trenutno kući, možda se čuje odjek, pošto nema ništa, tek je pravimo. Samo pravimo zidovi, tu neki, ne znam, kablovi, neki, ne pojma. Možda čuje odjek, ne znam. I ljudi, sad me zvao drugi prej. 2 minuta, idemo kod njega na kafu i ajde ćemo malo kod njega da posjedimo, kupio čovjek nov monitor, pa idemo da ga vidimo. Stepenica. Ljudi, idemo kod druga na kafu. Evo idem, tu je put, voda, kiša padala do malo pre, nemam pojma. Tamo je kola, neka me pomi to. Tako da vidim. Ajde, jedno kola. Ne znam da ste vidjeli, sad ću da vam pokažem. Ljudi, blizu smo druga. Još nekih, ne znam, možda nekih, ne znam, 10 ili 20 metra, tu smo pored njegovu ulicu. Ide neki auto. Ide neki auto. Baba. Vidite, tu smo kod njega ulicu, evo. Njegova kuća, tu je blizu. I vidi, čujemo se od njega. Pošto sad neću da snimam. Sad ćemo kvariti kuću. I evo ljudi, samo što sam došao u kuću, još nisam jako s obukao. Bio sam po drugara, sedeo sam, možda ne znam, pola sat, 45 minuta sam sedeo, popili smo kafu, video sam monitor. Čekajte da stavimo. Evo ljudi, ostavio sam jakno. Sad idem u kuću. I ljudi, sad me ne vidite mraka. Sad me vidite. Evo ljudi, došli sam u kuću. Čekaj pa mi svetlo. Ono pa me vidite. Došli sam ljudi u kuću. Evo da, tu je jelka. Samo ne sviđi sad. Čekajte. Sad ću da vidim pošto sam stavio klip da mi se... Stavio sam ljudi klip da mi se menjaju. Evo ga, gotovi. Sad ću da vam pokažem. To je bio Minecraft. Čekaj, sad ću da vam pokažem. I ljudi, evo došao sam od... Druga, seo sam na kompjuter i stavio sam klip da se uploada na YouTube. Evo, trenutno je na 12%, vidite. Ne znam da li ćete sada vidjeti, lepo, ne znam. Sad ću da vam okrenem zadnju kameru da vidite. Evo ljudi, to je to, klip 2, na sada na 13%. Za oko 59 minuta će bude klip, sve sam sredio, znači postavio sam naslov. Opis, izmontirao sam sliku i to je to ljudi. I da vam kažem da me zapratite na Instagram, sad ćete da vidite. Če se pratite me na Instagram, neca, donja crta, a donja crta, eto to je slika, zapratite me, trenutno imam 240 followa, sad ćemo da vidimo koliko sad imamo. Da, još imam 240 followa. Obavezno me zapratite. I na Facebooku me zapratite, sad ćete da vidite. Nemanja Petrović, to je slika. Obavezno me dodajte. Follow. Ako već.
Ljudi, ne znam šta ću sada radim, pošto nemam pojma. Sačekat ću da se uploada klip. Možda ću sada gledam nešto na YouTube-u. I tako. Aj pa se čujemo kasnije. Ljudi, svi sub na Nikolin kanal Magična braća. Link će biti u opisu klipa, ja ću sada vam pokažem. Evo ljudi, svi sub na ovaj kanal Magična braća. Imaju trenutno 71 subscribe. To je to. A ja trenutno imam... Sad ćemo da vidimo. Trenutno imam 52 subscribera, dakle napravljamo. To je to ljudi. Čujemo se kasnije. I mislim da ću ovdje da završim ovaj vlog, pošto traji već ne znam koliko minuta. Ima do 10 minuta i ljudi, ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, šerujte i prijavite se na moj kanal. Tada veliki, veliki pozdrav.